Dobar dan svima, vreme je za još jednu priču o satu i to priču kako sam veoma, veoma, veoma nezadovoljan jednim satom. Satom koji sam do jučerašnjeg dana veoma, veoma, veoma hvalio, a od jučerašnjeg dana sam veoma, veoma, veoma nezadovoljan. Evo, to je priča o mom smartwatchu Honor GS Pro satu. Satu koji je navodno atestiran i osposobljen da izdrži najveće toplotne udare, da tako kažem, toplotu, hladnoću, fizičke oštećenja, udarce i tako dalje, i da mu apsolutno ništa ne bude. Međutim, juče, igrom slučaja, poslom sam nešto dosta putovao, proveo skoro ceo dan u kolovima, prešao par stotina kilometara i sve vreme imajući ovaj sat na ruci. Međutim, šta se dešavalo? Iako u kolima, naravno ima klima, pošto je juče bio pakleno vruć dan, klima je radila sve vreme, ovaj sat se tri puta, ugasio u toku dana, jer je pokazao da se sat pregreva i da mora da se ohladi, odnosno sat mora da se ugasi. Tako da na kraju, ajde dok sam ga držao na ruci i ruka bila na suncu, negdje mogu da razumijem da se sat pregrejao, ali mi nije jasno kako je uspeo da se pregreva stojeći u polici u kolima koja su bila ohlađena klimom. Tako da, sat koji je navodno napravljen za sve outdoor aktivnosti, tako da može da izdrži i temperature, i udarce, fizičko oštećenje i sl. Nije uspeo da izdrži jedan put od par stotina kilometara na suncu. Tako da, iako sam ovaj sat do sada stalno hvalio, sad stalno moram da ga pokudim, jer ako ne može da izdrži par sati na suncu u kolima, to jest par sati u kolima koja se hlade klimom, kako će tek da izdrži napolju ako idete na neki hiking, planinarenje, ili prosto imate neku aktivnost napolju po suncu, ne daj Bože, da nosite na plažu ili tako nešto. Dakle, Honor GS Pro, veoma sam nezadovoljan njegovim performansama na suncu. Tako da, toliko od mene. Čujemo se drugi put. Ćao!